A pratimo i šta se dešava u Beogradu. Večeras u Bitev teatru se dešava nešto vrlo interesantno, ali prepuštam tebi zbog samog naslova. Da, potpuno si pravo što mi prepuštaš. Premijera pozorišne predstave Muškarčine i ja se pitam šta ti misliš, da li mi ovde uopšte imamo predstavu o tome šta su muškarčine i kako bi trebalo da budu? Pa pozorišnu predstavu evidentno imamo, a mi ne verujem. Mislim da je to kao pojam degenerisalo. Ma možda je trebalo da pitam kameru, ali sad je kasno. Pa ništa, eto, baš su muškarčine tema ove predstave, odnosno tretiranje i formiranje muškosti u našoj sredini. Da, ova predstava se inače realizuje u okviru programa Mladići kao saveznici u sprečavanju nasilja i sukoba na Zapadnom Balkanu, a sve je to u organizaciji centra EOS. Neobično pozorišno ostvarenje Muškarčine nastalo je iz regionalnog projekta Budi muško, čija su osnova radionice namenjene mladićima koji kroz njih uče o rodnoj ravnopravnosti i nenasilju. Centar EOS-a već 5 godina radi na temi maskuliniteta, odnosno toga što znači biti muškarac u Srbiji i regionu. Ovo je jedan regionalni projekat gde se bavimo edukacijom mladića o nasilju, rodnoj ravnopravnosti i zdravim stilovima života. Kada smo počeli da radimo, mi smo shvatili da je zapravo cijelo društvo vrlo važan faktor koji mora da se angažuje da bi pomogao mladićima da promene svoje ponašanje, jer oni zapravo to i žele, samo što ne mogu, jer jednostavno društvo ih pritiska da budu u nekim ulogama koje im je istorija pripisala i nametnula. Samim tim smo došli do toga da radimo razne neke načine da koristimo edukaciji, pa samim tim i pozorište, što je nekako naša stara tradicija pozorište u edukaciji. Tekst predstave nastao je dramatizacijom delova knjige Biti muško Stiva Bidelfa, a korišćeni su i rezultati istraživanja Mladići i maskulinitet. Milena Bogavac i Vojislav Arsić potpisuju koncept, režiju i dramaturgiju. On ima devojku, on ima obrazovanje, on je frajer. Mi smo s ovom temom bavili na jedan prilično pošten način, polazeći od nekih svojih ličnih priča i od iskustava, ali i kroz iščitavanje velike količine eseja, teoretičara muškog pokreta, kroz iščitavanje gomilu degradirajućih, ne znam, natpisa u štampi koji se bave tim temama. I mislim da je taj proces bio vrlo interesantan i da može da se kaže da je ovo jedna od onih predstava koje su predstave procesa. To ne znači da kvalitet predstave koju radimo treba da bude, ne znam, sada manji nego što je taj proces značajan, ali negde znači da se tokom toga što igramo sve vreme referišemo na zapravo naš research o temi muškosti i o tome šta je muškost ovdje i danas. U predstavi igraju Aleks Urtov, Đorđe Živadinović Grgur, Jovan Zdravković, Marko Panajotović, Nemanja Puvača, Nikola Pavlović i Uroš Novović. Oni nisu glumci, ali su dali sebe u potpunosti kako bi izneli na sceni ono o čemu predstava govori i na čemu vredno rade već 5 meseci. Ovaj projekat je jako zanimljiv zato što govori o nekim, mi govorimo u stvari o našim stavovima samo u javnosti. Mi govorimo sve što mislimo, mi smo koautori, meni je zato i najzanimljiviji ovaj projekat. Imali smo jedan period gde smo svi zajedno, cela ekipa je otišla u Vojvođanski kulturni centar za mlade, ili čini mi se da je tako. I tu smo pravili zajedno 7 dana, gde smo se baš sprijateljili, postali smo ekipa i razumeli smo se. I prosto ne znam, ja ne bih znao koji deo da odvojim da kažem kao najzanimljiviji deo predstave. Jer svaki je deo nas i svaki smo mi kreirali zajedno sa ostalima. Premijerno izvođenje predstave Muškarčine zakazano je za večeras na sceni Bitev teatra, a prva repriza za dan kasnije. Nakon toga biće na redovnom repertoaru ovog pozorišta.